su oni uradili dosta. Je bilo samo ubistava, povređivanja, samo... Jeste, ej. Sad skoro se jedan dečko obesio pre nego što sam izašao. Izvini, nije skoro, bre, to je bilo 2017. Meni relativno skoro. On je ovo igru kladionicu. To ti pričam samo za moju paviljon. On je prihvatio opklade. I taj dan je prihvatio opklade za 1000 evra. I ta utakmica nije prošla. Ostao je dužan 1500 evra ljudima. Koje treba da im isplati ujutru. I on je uzeo obuko se lepo čovek i otišao je u WC. Za 1000 evra. Primer, jedna bitna činjenica da znate da uplati plata prosječnom zabeli je 2200-300 dinara. 2500. Imaš mnogo osuđenika koji žive od te plate. Ceo mesec. Vratno se pitaš kako. Kupe kilo duvana, kupe papiriće, kupe 250 grama nesa i to razvlače ceo mesec. Hoću da ti uporedim zašto se čovjek obezio za 1000 evra.